najgledanija domaća serija. Ajde, ubij me, šta čekaš? Neću tebe. Znaš koga ću, da mu dete najviše boli. Cijela nedelja na jednom mestu. Kakav budan pravac, bre, dolazi u obzir. Što da nećeš možda da, ti da me zaprosiš? Pogledajte sve epizode iz prošle nedelje. Doći. Mnogo se preterao. U jednom dahu. Meni je Nada dala vaš broj telefona. Rekla mi je da ste sve pogodili. Ivane, Ivane, tata, tata, doktore, doktore, tata, ne. Igra sudbine. Tata. Serijski maraton. 4 prošlonedeljne epizode. Ponedeljak u 20. Premijerne epizode. Od utorka do petka u 21.